Znači, kako se vadimo iz kolena na stomak? Kao što smo rekli, ponovimo detalje, jako su bitni. Prvo, branimo se od njegovih potencijalnih udaraca, a bit će ih u MMA. Ako radiš grappling, neće. Druga stvar, rekli smo, nećemo ovako i ovako, prelako hvata kimuru odavde. Znači, to nećemo. Može da uspe ako uradiš brzo dovoljno. Znači, može da uspe, ali ako ima pritisak jak s kolenom, teško. Si okej? Zato, tu, ovde će teško mi hvata kimuru, jer je prošla ruka ovde. Sad, radimo šrimp od njega i uhvatimo ovde. To može da bude i na leđima, ne mora bude na laktu. To jest na strani, ne na leđima, nego na strani. Ne želimo na leđima. Menjamo noge, idemo u kornjaču i ako je krenuo da me sprovuje, to će biti idealno za single lega cross i side control. Ajmo još jedno. Tu, ideš odmah na stranu, malo. Šrimpuješ i hvataš ovde. Pogledajte. Hvat. Mnogo će teže da mi isprobuje ako ga uhvatim ovde, nego ako nemam ruku. Tu si. Gledajte noge šta radi. Neću da ustavim ka njemu odavde, nego ću da zamenim noge, znači pravim makazice, ustavim kornjaču lagano i gledaj sad, on će obično krenuti da me sprovuje, ali nogu mu ne dam. I guram ga glavom, povlačim ruku i obaram. Još jednom, sad malo brže. Tu. Tesni ovde i onda polako ka side control. Sidro. Nastavci. Sad ćete da probate s nastavcima. Ova prva serija koju smo radili, to je prva runda grilovanja, je bila samo da biste ušli u pokret, taj ukonjačavanje i držanje ruke i tako. Znači dalje nemojte raditi brzo. Ali u zavisnosti od njegovog nastavka će se dogoditi i moj nastavak. Neće uvek biti single leg cross. Neki put će biti knee block na zemlji. Ako krene da ustaje, ispratit ću ga single legom, držat ću ga pa ću odatle ga bacim nešto. Znači ti reaguj kako reaguješ. Ako je on to na strani. Ako se digne, tu si, pa možeš neku vrstu dampa da radiš, ili da ga čak, ajmo još jednom, ili barsagar da radiš, u redu je, i barsagar da radiš odatle. Klinč, šta god. Ok? Evo, radite ovih 3 nastavaka. Znači, za single lega cross, kad probuje, na strani ostaje i ustaje. Ok? Ajmo.